Vi uglavnom stvarno svaki događaj u gradu ste propratili. Stvarno, ja moram da kažem, recimo, mi smo jednom s Rotary klubom 1. januara ujutru išli u bolnicu, samo iz vašeg portala ljudi došli da snime to. 1. januara u 10. Znači, nije vas mrzalo. Nije vas mrzalo. Sad, ne mogu da se setim konkretno, ali recimo, na primjer, o sportu, ja recimo, o sportu ne bi znao za pola sportova u Pirotu i dece koje se bavite, recimo, to ne čitam. Znači, vi se ne bavite samo futbolom. Znači, pročitam i za karatiste, pročitam i za judo klub, i za mnoge stvari za koje stvarno ne znam. Svi uglavnom pratimo košarku, recimo, i futbol. Ali, znači, imam utisak da apsolutno pokrivate, recimo, što Neša voli sport. Pa je verovatno zbog toga i to tako. Ali, uglavnom, prati se i privreda. Svakoga dana možete da vidite šta se u gradu desilo. Škola, gimnazija, ekonomska. Uvek, znači, kad tu pročitaš, tačno znaš šta se u gradu dešava. Sad ja ne mogu da znam da li je to sve, jer opet ne idem na stan, ali imam utisak da je to tako. I što se mene tiče, uvek je jedna pozitivna crta, znači, nije to neko hvaljenje, ali sad ako vi kažete da je slobodna zona, na primer, jer to je fakat, ne znam, na tom i tom međunarodnom nekom skupu smo proglašena za nekako, tako da, nije to sad nekoga veri, to je jednostavno fakat, to je jedna vest. Za mene je to pozitivna vest, možda za nekog nije, ali za mene je to pozitivno. Lepo je, živimo ovde, imamo nešto čime možemo da se podičimo. Imamo Uroša Mjalkovića koji je svetska klasa, naše, a svetsko. Tako, mislim, ja lično, na kraju krajeva, sam svoje dete tako vaspitao. Znači, on je došao u Pirot, došao iz Beograda, mogao je tamo da ostane. Znači, odlično je završio fakultet, imao je mogućnosti, imamo stan i tako dalje. Nikada mu nisam rekao, nemoj da se vratiš u ovu rupu da živiš. Taman posla, zašto? Pirot, lepo mesto, pored granice, sad smo napravili put, imamo komunikacije, možda ideš u Niš, Sofiju, Beograd, živimo u 21. veku. Znači, možeš da radiš, možeš da radiš, zavisi od tebe, koliko si pametan, koliko si sposoban. Ne moraš da budeš u Beogradu ili negde drugde. Šta fali da živiš ovde? Ništa kapa neće da ti... Svuda gde sam otišao, ja se uvek hvalim da sam Piroćanac. On me da vam kaže. Ja sam bio 4 godine predsednik disciplinskog suda Advokatske komore Srbije. Ja sam pričao mojim kolegama u Beogradu, stalno, oni se zezaju. Kažem, kako bi vi znali, ja svi mi znaju da sam Piroćanac. I s ponosom ističem, rekao, s ponosom to ističem. Da znate da nije samo da Srbija živi u Beogradu, ima negde gde žive ljudi, gde žive normalno, gde rade nešto pozitivno, gde nije loše živeti. Ja tako nije. Koliko ljudi naših, recimo, ode, na primjer, da gleda operu u Sofiju ili pozorište neko u Niš ili u Beogradu, stvara se jedan svoj vrhunskih intelektualaca, zahvaljujući na kraju krajeva i Tigru. Znači, gde vi imate ljude koji putuju po svetu, idu i donose nešto pozitivno u ovaj grad. Znači, pre svega, radne navike, odnos prema poslu, odnos prema gradu. Ono što bi ja, recimo, možda više istako, evo sad mi je palo na pamet, vandalizam, video sam na vašem portalu isto, vandalizam, znači po parkovima, školskim dvorištima i tako da, to mi smeta. Znači, mladi koji ne znaju šta će sa sobom, i ja sam sad, recimo, bio u Momčilovom gradu pre neki dan, prvi put. Ja kažem, to je sređeno kao da sam u Francuskoj. Oni imaju te zamkove koliko hoćeš. I sad bila jedna gospođa koja tamo rada, ja je pitam, gospođo, da ćete vi ovde imati nekog čuvara? Vi ovde ako nemate čuvara, ovaj kraj. Prosto me je strah, znači, da tako nešto koje je tako lepo napravljeno, ne budu žu. Ja ne znam šta mi treba da uradimo, da sprečimo, da recimo ako se sredi arhiv ili ako se sredi škola mladosti, bilo školsko dvorište, da neko ne crta, da ne lome klupe, da ne lome drveće, da se ne opijaju noću omladine i tako da. Ja sam razgovarao sa ljudima, recimo, pošto stavljamo blizu škole mladosti, to je svake noći cirkus leti. Zovem policiju, oni kažu, ne znamo šta da radimo. To je nešto što meni smeta, to verovatno i u celoj zemlji tako. Ali zašto, bre, ako neko napravi tu školu mladost, uloži pare, lepo je, pa što da se penješ na krov, da bacaš crep, da lomiš, mislim, to ne mogu da verujem. Pa to je sve naše, ili klupe na keju, ili drveći. Mislim, jednom vikao ste rase, što lomiš drvo, on mi odgovara, tvoje li? Pa nije ni moje, naše je drvo zasađeno, što ga lomiš? To mi nije jasno. Ta neka destrukcija koja jednim delom postoji, to je ono što me nervira i što bi trebalo celo društvo da se time pozabavi. Ja sam vidio, recimo,
skoro je bilo u arhivu u dvorištu, letos ili prošlo leto, pa sam preko ženog Facebooka napisao neku reakciju, pošto nemam Facebook. Znači, to mi jednostavno smeta, to je nešto što ruži ovaj grad i što ne treba da bude. Neko nešto napravi i sad ide neko i lomi. A što lomiš? Nemam pojma. Stvarno mi to nije jasno.